Zadnjih par dana se iskreno osjećam opterećeno. A najgore od svega je što sam si to sam napravio. I to sa brigama o financijama. I ne zato što nemam novaca, nego zato što sam si postavio neka očekivanja da neke stvari moram imati. Šta to zapravo na kraju dana znači? Pa znači to da zapravo nisam zahvalan sa onime što imam i mislim da to nešto što kupim ili uzmem da će me to na kraju dana usrećiti. Sad, pošto imam, hvala Bogu, 27 godina iskustva, naučio sam jednu stvar. Da samo moram vježbati to da sam zahvalan za ono što imam. Zvuči jako jednostavno, pa i je. Tako da dok pripremam piletinu, dobrodošli u novi format. Koje su to stvari za koje sam ja zahvalan danas ili ovaj tjedan? Pa evo za početak, zahvalan sam na ovoj hrani što imam. Zahvalan sam zato što mogu svaki dan, ajmo reći, jesti što god ja želim. Ne moram se toliko brinuti da odem do trgovine i da si ne mogu nešto priuštiti i kupiti. Zahvalan sam što imam ovu predivnu kuhinju u kojoj mogu kuhati. Zahvalan sam na mogućnostima, poslu, radu i talentima koje sam dobio. Zahvalan sam na ovoj kameri i setupu koji imam. Jer bez nje ne bi mogao snimati ovakve stvari na ovoj kvaliteti. Zahvalan sam na vama što gledate. Zahvalan sam što imam vremena snimati ovakve stvari. Zahvalan sam što imam domaće meso. Imam stvarno puno stvari za koje sam ja zahvalan i želim napraviti od ovoga serijal, da sebe redovito podsjećam za stvari za koje imam i za koje sam zahvalan, a i da vas možda potaknem na to, tako da, evo, stvarno pišite u komentare, jako me zanima za koje stvari ste vi zahvalni u svom životu i vidimo se u idućem.